Onako doniro za ove radove ovde, ne znam koliko. A reci mi, za gore sve ono da idem što? Sledeće, mnogo posle. Koliko će srca u Šumskim, što nam je bio na mjestu i nije daleko. On, koliko ima odvalja, ne više, nema više da sam da... Ja sam htio reći... Gore isto lepo, ti viš, gore moramo rodimo jedno... Ne znam da si bio od Ćelija dole. Na kafanica i kak ima staza gore. Mrzim ga malo, hajde. Jeste živ. Kaže vam da je živ. Ja ga tamo. Ali neće ga nikak. Neka ga mora. Hvala. Rekali mi je kosa, Boga zve. Na gdje malo mi vodi? To je jedno od juga, da te loše puteve. E pa to... Jer jugo, on ne osjeća te. Razumijem? Jest. To su te zidine koje su još ostale. To su Zorex, još zidine koje su ostale. Ona ste rožak, da.
ti rožan, da. Šta ima gore, platforma? A? Isto ovako urađena od lima. A? Jebem ti. Jedno i kola, vidiš nešto. A? Evo je zezaj. Pa nema još 10 metara. Dobro, ajde. Polako tu. Ovo nema. A? Tako?